Ovde sam negde počeo ovu priču o ovim ljudima koji od 2014. godine čekaju da žive dostojno ljudi, da im se omogući put prolazu svojih vinograda, nose na ramenima, čak ni biciklom ne mogu. A berba je bila nedavno. Ko je to 607. berba do sada? Eno ga Pirot iza. Ovo iza mene je Dolgošijina njiva. Jedna divna uspomena na prošlost i ništa više od toga, nažalost. Ko zna, mogla bi nešto se iskoristi ovde i da se uradi.